Koje je tvoje mišljenje o volontiranju u lokalnim zajednicama i šta smatraš da je jako bitno za to? Smatram da je volontiranje i sam aktivizam u lokalnim zajednicama čak i važniji u odnosu na volontiranje i aktivizam u gradu. Takođe, zato što nekad imamo situacije da su mladi isključeni iz grada i da ne mogu lako da dopru do grada i samih aktivnosti u gradu. Tako da radi donošenja određenih odluka, radi same socijalizacije, rada na sebi, edukacije, komunikacije između mladih, smatram da je veoma važno da imamo određene prilike koje nude lokalne zajednice, tako da samo volontiranje, kao što si rekla, i pomaganje, ono što je nama u srcu, da iskažemo svoje mišljenje, svoje vrednosti, veoma je bitno da imamo takve mogućnosti i u lokalnim zajednicama.